Kada kaže muzika u meni je... Sve. Komponovati život znači... Zaboraviti note. A kompozitor života je onaj ko zaboravi note. Ili ne, nešto drugo. Ne, onaj ko dobro poznaje note. Sjajno. Sanjati znači... Uživati. Greške su... Svakodnevne. Porodica je... Među najlepšim stvarima. Svet. I voleo bih da... Da se ništa loše ne dogodi. Barem... Barem samo da i dalje živimo, da smo zdravi i da ništa ružno se ne događa. Da sve bude što bolje može biti. Jeste.